I pozdrav ljudi i dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu sam ja mama, imam kćer Mašu. Da, eto. Mi smo roze, Barbie. Prije sam se derala, di si? Sam se derala. Medo mi je opal. Medo mi je opal uvec di. Ušta. Ušta. Dole. Ušta ti je pao? Ušta? Ušta je pao? Ušta ti je pao? Ušta ti je pao? Pa u šta? Pa u šta? Kadu šta? Pa u kadu šta? Promukla sam. Ja moram ti ovom pićili. U šta? Medo mi je pa u oca školjku. Jesi li pustila vodu? Jesi pustila vodu? Ako nije, idemo po novi. Pa neću vidjeti da guram ruku. Ti misli da se spremim, ja sam u pijami. Ja, pa noć je, 12 sati je. Pol noći je. Ja idem pol noći po igračku. Uzet ću za prijevoz, ne znam, uzet ću na primjer Mercedes. A što neće? Šta neće? Pa šta neće? Zašto? Jo, pješke onda. Ali ja ne znam koju trgovinu kao da kupim. Jer nema nigdje kao za djecu. La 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 la. Kako ide te pjesma? La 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 la. La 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 la, ne znam više pjevat. Ne, tamo ću kupit kape. Ne, to se moju knjižari. Ne, tamo se knjige. Ne, trgovini robe. Da, trgovini robe. Okej. I sad ćemo gledati. Grl. Ovaj meda. A ti se spava? A prije malo ti nije bilo sa spavanje. Aha. Prije malo ti nije bilo za spavanje. Kad sam morala kupiti. Promukla sam. Hlađena sam. Ajde. Zašto rebro? Zašto meni ne voli internet toliko? Ne voli me, gledajte. Prazno crte, sad kad mi pukne još.
Стиглисма. Да ми затворимо врата. За сваки случай. Ајде, спавајте. Па, што би било са... Хаќемо. Мидо, добар. Океј, идем ја спават. Сидете, ти ќе опет тог мејл бати. Пеце. Да. Идем јест. Ја сам се пробудила, а она спава. Вау. Дивата. Ја ме што скуха, да јед. Мисли, нешто скуха, но... Не, не да мислам. Узет ću nešto se sidera. Uzet ću... Kako se ovo zove, ona? Ne sviđam kako se ovo, tu, ovo žuto tu, kako se zove. Pa ću uzet to. Fifli. Fiflija. To se zove Fiflija. Bar mi ja, tako je. Ne sjećam se. Ne. Pa nije. Sam mislila da jedna... Neka zvoni. Okej. Sad... Ima da tebi je. Pa jela nisam. Prepravam svoje oružje. Šta si radila? Šta si radila? Šta? Uzela čokoladu. Bez pitanja. Bez pitanja si uzela. Nje, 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 nje. Gdje ti vamo? Gdje ti vamo? Gdje? Prosaran. Mama. Ja, čekaj, samo malo. Neko mi je napisao poruku. Mislim, ne poruku, nego kao studiju YouTube. E tu studija, vidite. To je YouTube studija. Crno. Gorm gorm gim. Ja. Diva. Da ti desi, desi. Kontam. Jisi. Sam da upalim vatru. Tako. Tako. Sad ću da je tražim. Prosti što se daram. Pa ti je ovo nestalo. Nema. Budeš se monu hashtag. Ovo nestalo. Ma nisam nija glupa. Sad ću je naći. Ne, to sam nija. Znaš što ću sad napraviti? Maknut ću metlu. Zatvorit ću frižider. Ouch. Sorry. Sorry. Iće tebi te prank. Prank. Tebi te prank. Sad će staviti ovo. Ču staviti na frižider. Da. Samo tako. Što mi je s kamerom? Ovo. Dodi. Da odim, vidim.
Сдвинуть часы за 8 миду. Панкарае. А, здесь чуть я фридеру. Хе-хе. Странно. А ему да, мими. Иза мана съела. Ajmo po Mimi, da idemo na sejelo. Ne. Bude da ne. Mi završavamo. Za 2 minuta, to će biti 12 minuta. Mislim, manje minuta, ide za minutu, dobro. Šta ćemo radit, ja ne znam. Objasni mi sve. Oh my god, što malo gladna, tako da ću je napraviti milk. Milk. Ču ga napravim. Ja sam čvarno prijedaj. Gdje mlijeko ovdje, ono? U bočici, kad je? Evo ga. Kihnu to. Kihnu. Tu ćemo završiti jas. Biće par dva. Biće par dva. Znači ovdje ćemo završiti video, tako da vidimo se u idućem videu, tako da čao!